U Rateru su proteklih godina urađeni škola, igralište, renoviran je dom kulture, a i prvi put za poslednjih 20 godina asfaltirana je jedna ulica. Trebalo je da bude i druga, međutim... To znači da je opština Paraćin prošle godine, negde maja meseca, konkurisala za nacionalni plan, za razne projekte. Jedan od projekata bilo je asfaltiranje seoskih ulica u nekih desetak sela, negde oko 13 ili 14 ulica. I jedna od tih ulica upravo je bila ova ovde ulica u Rateru, dakle sa ove strane doma. Ta sredstva su odobrena opštini Paraćin, to je dakle ministarstvo je tamo napisalo da će opština dobiti sredstva, to je da će moći da ugovori posao. I iza toga ministarstvo se više nije oglašavalo. Ovog trenutka, dakle, kada je prvi ministar za kapitalne investicije, gospodin Velimir Ilić, kada su bili republički izbori, trebalo bi da ta procedura bude pokrenuta. To znači da ukoliko sve bude po planu i ne bude izmene od strane ministarstva, trebalo bi da u narednih nekih meseci ili dva dana se ugovori asfaltiranje ove ulice s druge strane koja je bila planirana. Ipak učesnik zbora insistirao na tome da je bilo obećano asfaltiranje i te ulice, a obećanje nije ispunjeno, na što je usledio odgovor. Ove godine je asfaltirana prva ulica u Rateru posle 20. godine. Zahvaljujući čemu? Zahvaljujući predsedniku mesne zajednice. Znači, zahvaljujući tome, tačka. I to opštinskim parama. Selo je učestvovalo 0 dinara. Da je bilo učešća rataraca samodoprinosa, moglo je više da se uradi, rekao je Paunović. Da je bilo samodoprinosa kao u Striži, pa da budu asfaltirane skoro sve ulice. Da je bilo samodoprinosa kao u Donjem Vidovu pre 3-4 godine, pa da budu asfaltirano kao u Donjem Vidovu što su asfaltirane ulice pre 3-4 godine. Ali nije bilo. Od toga što meštani nisu znali da ga plaćaju. E, pa moguće da i to, ali znate kako, u drugim selima nisu ništa bogatiji. Sljedeće pitanje odnosile su se na vodovodnu mrežu. Prvo je glasilo da li su cevi kojima je voda dovedena do sela azbestne. Direktor vodovoda je odgovorio da nisu, kao i da je Svetska zdravstvena organizacija utvrdila da azbestne cevi nisu kancerogene. Zatim je usledila diskusija o ceni priključka. Da li postoji neka mogućnost da se smanji cena za priključak na vodovod? U svim selima je ista cena, znači u svim selima i u svim delovima gde nije direktno već izgrađena mreža ranije samodoprinosom opštine, znači van gradskog GUP-a gde se ne plaća zemljarina i gde se ne plaćaju druge prenadležnosti opštine je ista cena. Znači za opštinu je posao izgradnja vodovoda u svim selima jedinstvena stvar. Znači, da li je to Stubica, da li je Ratara, da li je Sinjivir. Znači, voda mora da stigne u Svojnovi, u Sinjivir, i u Planu, i u Golubovac, ali i ovde mora da stigne. Dakle, i zbog toga je potrebno da se odredi jedinstvena politika za izgradnju tog vodovoda. Bilo je i tvrdnje da su već popucale cevi. U ovom vodovodu što ga radite, sad su popucale. Kad se gradi neki cevod, postoji period kad se to ispituje na pritisak, da li drži, da li. Znači, samo su izvukla spojnica na dva puta, na dva mesta, to nije ništa. Kada će ratare dobiti kanalizaciju, bilo je jedno od pitanja na zboru, odgovor je glasio da to neće biti uskoro. Treba očekivati da u narednih nekoliko godina, osim ako ne bude velike pomoći Republike, da više od trećine sela uđe u priču za izgradnju kanalizacije, jer to je mnogo skupo. A s druge strane, pravimo vodovodnu mrežu. Jedan od učesnika zbora stavio je primjedbu da je malo rataraca prisutno, a predsjednik opštine je podsjetio na svoje obećanje. Ja sam dao obećanje da ću, dokle god obavljam ovu dužnost, i ranije sam dao tako obećanje i svake godine to dajem, da ću ja da dolazim na ove zborove, makar dolazio tu samo jedan građanin. Znači, makar ne došlo niko, ja dolazim, obećao sam, ja pozivam ljude dođu, ja dođem, sa mojim saradnicima naravno, tu su ljudi iz mesne zajednice, odbornici obično, i mi pričamo. Dakle, ko dođe, ja s njim pričam. Ako ne dođe niko, ja dođem, pozdravim i odoh. Znači, prosta stvar. Ali, mogućnost postoji za komunikaciju. I da se dobije neko objašnjenje i ko želi da pita, evo može da pita. To nema mnogo opština u Srbiji ako uopšte ima u nekoj. Pa, to je moj doprinos, eto da pomognem učeći građana u donošenju odluka, kako ja to mogu. Zbor je završen sumiranjem poslova koji bi trebalo da budu završeni u narednom periodu, a to su u prvom redu projektovanje ulica za asfaltiranje, izgradnja vodovodne mreže kroz selo, kao i rešavanje problema kanalizacije.